Drugi put za redom u Užicu će biti održan međunarodni dečiji fudbalski festival Trofej Radomir Antić uz učešće 116 ekipa iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Po rečima organizatora, program manifestacije počinje u četvrtak 8. septembra na Gradskom trgu, a završava se u nedelju 11. septembra proglašenjem pobednika na istom mestu. Danas smo se okupili da najavimo jedan lep turnir, jednu lepu manifestaciju, turnir koji je posvećen našem velikanu fudbala, velikanu sporta, svetskom stručnjaku Radomiru Antiću, i narednih dana, početkom od sutra pa do nedelje, mi ćemo imati ovde po drugi put organizovan dečiji fudbalski turnir. Tu će da učestvuje na ovom turniru negde oko 116 ekipa, oko 1300 dece uzrasta od 2010. do 2015. godište. Učestvovaće klubovi iz Makedonije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije, i za razliku od prošle godine ovaj dečiji festival ili ova manifestacija organizovaće se i otvaranje i zatvaranje ovog festivala na Gradskom trgu, gde će i biti pripremljen bogat kulturno-umetnički program. Ono još to želim da istaknem jeste da su naredni dani mladosti ovde u našem gradu, gde ćemo imati prilike da vidimo naše male fudbalere, možda i verovatno buduće asove u fudbalu, i da kažemo da je ovaj turnir posvećen, znači, našem velikanu Radomiru Antiću. Pokrovitelj ovoj manifestacije jeste grad Užice i mislim i sigurno sam ubeđen da će ova manifestacija trajati dugo, dugo. Sportski savez Užice je sa zadovoljstvom prihvatio prošle godine da bude partner u organizaciji dečijeg fudbalskog festivala Radomir Antić, i svi ste bili svesni, svi ste bili svedoci kakav je to turnir bio, gde smo okupili preko 85 ekipa, preko 1000 dece, i gde je to bio praznik fudbala, mladosti i lepote na gradskom stadionu Užicu. Kao što svaki turnir napreduje, tako i naš turnir napreduje, i kao što je prethodno gospodin Trnčić rekao, ove godine bit ćemo još brojniji i primit ćemo 116 ekipa, 1500 dece, plus radi se o maloj deci, znači u grad ćemo dovesti i njihove roditelje, njihove pratioce, tako da neće to biti 1500 osoba u Užicu, nego će biti preko 2000, i Užice je uvek bio grad sporta, ponosan na svoje sportiste, na osvajače medalja sa velikih međunarodnih takmičenja, olimpijskih igara, svetskih prvenstava i evropskih prvenstava, i grad je uvek znao da se oduži svojim šampionima. To je slučaj i sa Radomirom Antićem, koga nikada nećemo zaboraviti, koji je mnogo učinio za grad Užice i koji sa ovim turnirom, sa nazivom stadiona, uvek će biti sa nama, uvek živeti sa nama, i njegova veličina, njegov rad i njegovo delo prenositi se s kolena na koleno na svu tu decu, na svu tu malu decu koja učestvuju na turniru u Užicu i narednih godina. Evo drugi već, nadam se, tradicionalni, sigurno tradicionalni turnir Radomir Antić. Drago mi je da sam učesnik, da mogu da se setim sve ono što smo prošli zajedno. Prvo kao igrač bio mi je idol, posle kao trener, kao mentor. Mnogo toga naučio sam od njega, i šta reći, osim to što je napravio u Španiji, tri najveća giganta španskog fudbala je trenirao, što je samo on mogao. Odveo je Srbiju na svetsko prvenstvo, napravio mnogo igrača, mnogo toga nam ostavio iza sebe, moramo pratiti njegov lik i delo. Stadion, znači, se zove 24. Radomir Antić, i jednostavno sva deca, svi učesnici imaju na koga da se ugledaju i jednostavno da učestvuju na tom turniru i da shvate da je Radomir Antić jedno
najveće svetsko fudbalsko ime. Rekao bih samo da je gde god je bio i radio, on sve najbolje je činio za naš narod, za našu zemlju, i da je živeo, živi i živeće večno u našim srcima. Promocija fudbalskog festivala planirana je za četvrtak 8. septembra na Gradskom trgu od 18 do 22 sata uz izložbu fotografija, fudbalsku arenu i nastup Enter benda. Svečano otvaranje zakazano je za petak 9. septembar u 20 časova uz vatromet, defile ekipa i nastup trubačkog orkestra Ivana Jovanovića.